Dobar dan i dobrodošli dragi gledalci ponovo na naš kanal, najnoviji Paladins video, nije bilo neko vreme Paladins klipova, ali evo ponovo jedan uživo gameplay samo za vas, ovoga puta igramo Ying, Resonance talent uzimamo i pravimo oko njega jedan novi loadout koji je baziran na damage-u, posebno na kartama Spring Bloom i Encouragement koje su zadužene za smanjivanje cooldowna na vašim iluzijama. Tako da veoma zanimljiv je, dok sam tražio neki interesantan loadout koji bi mogao da probam, slučajno sam na internetu nabasao na ovaj loadout, odlučio sam da probam i već kad smo tu odmah i da snimimo. Naravno očekujemo vaše komentare ispod, ako ste igrali sa nekim sličnim loadoutom, znači pišite nam vaše iskustva. Naš tim, Furia, Fernando, Victor, Vivian i ja kao Ying, njihov tim, Terminus, Pip, Furia, Sky, Ilian, bit će to zanimljivo. Krećemo odmah, hop, evo odmah dve furije su razmenjale ovde, hop, prebacio sam se ovde u sredini, ne, dobre, vidim malo će Pip pobegao, nema veze, moram i ja sad da pobegnem. Uradio sam teleport, nisam imao nameru, znači lečimo i pravimo damage i izbacujemo kad god možemo, naravno naše iluzije, koje, hop, evo opet sam se ubacio u sred akcije, da li ću da prođem, jesam, uspio sam, dobre, hop, hop, neko me juri. Okej, naš tim je za sada na tački, Fernando radi odličan posao, ali mi ćemo se držati pozadi polako i pokušati da lečimo što više, no sada uspevamo u tome, malo blokiramo furiju koliko vidim, ali ajde, op, neko beži, sad ćemo da vidimo, nema nikog, za sada smo na tački, to je najbitnije. Da vidimo, ovdje s vama pucamo kroz prozor, e tako, ajde dalje, malo lečenje, op, da vidimo ko je tamo, da vidimo, oho, ovdje imamo Lian, doviđenja, da vidimo dalje, nema nikog, evo malo tamo lečenja, idemo na tačku zauzmemo, sad ćemo svakog trenutka da zauzmemo tačku, evo oni opet dolaze, Pi pokušava nešto, ajde i ti. Terminus je ovdje, ne, ajde zdravo i ti Terminuse, bacamo i lečenje, odlično, vidimo da li ima nekog ovdje, nema, jednog gore je neko, malo da ih rasperamo, tako je, capture the objective ili the objective captured, idemo sada da guramo, da vidimo šta ima tu, nema ništa, i tamo je jedna iluzija, evo ja i Furia, evo ga Pip, dimo li će pobeći, ne bi trebalo. Malo su nam sad izblokirali ovdje, o ne, evo ga opet Terminus. Za sad se njihov tim dosta dobro drži. Mi pokušamo, evo Viktor upravo sradu ispred mene, pokušamo pobeže mi Viktor, e tako. I odmah čim neko, ako dobijemo eliminaciju, odmah se smanji cooldown, znači odmah možemo da izbacimo sljedeću iluziju, to je onaj, da kažem, glavna prednost. Ili ako vi, ili neko od vaših saigrača koji su oko iluzije, znači iluzija ih leči, i ako oni ubiju nekoga, odmah dobijete instant cooldown, tako da možete odmah izbaciti sledeću, tako da je to glavna prednost ovog loadouta. Odlično, iskoristili smo sada ulti, možda nije bio pravi trenutak, ali nema veze, evo ga, guramo skoro, o boga mi, sad su svi tu zabarikadirali u onoj kući, ne. Ups, zaboravili smo da kupimo, ići ćemo sa Havenom i ajmo cauterize. Idemo, umalo da odim, ja da zaboravim da kupim itemse. Evo ga, Pip je iskoristio ulti, čini mi se. Malo su nas vratili, vidim. Ne, taman sam izbacio, Fernando je stradao. Idemo polako, opa, evo ga. Terminus, pokušava da nas razjuri ovdje, ne. Evo sad će kraj partije, kraj... Samo sekund, ne partije, bože, nego pušteli, znao sam, nismo uspjeli. Uspjeli su da nas ustave, vidjet ćemo. Za sad se tim dosta dobro drži, imamo... Mislim da možemo da dobijemo ovo realno. Sad se dosta dobro, da kažem, drže. Njihov tim se dosta dobro drži, ali mislim da imamo potencijala da ovo dobijemo. Pogotovo što Fernando jako dobro igra,
Furija, evo, da. Ja sam je blokirao par puta. Tako da morat ćemo sad to da promenimo. Izletao sam ispred kada je tjela da leči Fernanda. Tako da jeste to. Idemo, da vidimo sad. Vreme je da završamo ovu partiju. Idemo da li možemo što kupimo, ne možemo, idemo. Idemo odmah na tačku, mislim da možemo zauzmemo, krećemo odmah. Opa, ko pokušava tu, da vidimo, ne. Sad su oni za tački za sada, moramo da uđemo unutra. Tako je, idemo dalje. Jedno malo lečenje. Da vidim ovdje da li ima nekog, nema nikog. Idemo sa strane, 3, 2, 1, upadamo na tačku, Fernando je već tu kao što rekao. Idemo da vidimo s ove strane, da li neko ide opa izlete Fernando, da vidimo nema nikog. Da vidimo. Opet smo malo uzeli ulti, treba će Fernando tamo u napadu, idemo da ga probamo da ga zaštitimo. Da li će uspjeti da pobegne? Hoće. Sad ćemo da iskoristimo. Evo, sad ćemo Furija da zauzmemo ovu tačku i... To je to. Objective captured. Krećemo. Aha, Elijan sa strane. Da vidimo da li pokušava nas flankuje. Dođi vamo ti. Op, op. Oho, odi, odi, odi. Ne, da me pogodi čato. Otišla je iza, čini mi se. Jeste. Sad ćemo da iznenadimo od pozadi. 3, 2, 1. Dobar dan. Aj zdravo. Tako je. Neoprezna je bila Lian. Opa, evo ga opet Terminus pokušava nešto da uradi ovdje. Da li ćemo uspjeti da ga zadržimo? Teleportovao sam se, ali mi izgleda to spasilo. Uspeli smo da rešimo Terminusa. Odlična stvar. Idemo dalje. Fernando napreduje. Moramo da izguramo sad ovaj loadout. Krećemo odavde, evo ga, svi su se ovdje grupisali, malo ćemo s prozora da se kićemo, ne. Idemo nazad. Lečimo naše. Moj Terminus je malo dosadan. Idemo, da li možemo da ga zustavimo? Ohohohoho, ovo je bilo blizu, ne, ne, ne. Uff. Pa sam ovo preživio, ne mogu da verujem, tu se krijemo iza payloada i Fernanda. Vrlo dinamična partija, op, op, op. Ok, nema nikog iza, Terminus je tu stradao, probat ćemo okolo. Neko je pogodio, idemo ovuda. Odi vamo. Tako je, o, evo su tu svi, odi sada da vidimo šta možemo da vidimo. Ojca, bežite sada. Tako je, guramo payload, to je najvažnije. Op, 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 sky bomba, ne, ne, ne. Dobre. Odi Terminus, ne očekuje me ovdje sleđa. Killing spree. Ponovo ulti koristimo sada, naši napreduju. Aha. Tu je i Furija sa mnom, odi vamo i ti, imamo malo lečenja. Opa, vidite kako ljudi strade, izmakao sam se na vreme. Odlično, pogledajte sada kako Vivian sjajna gura ovdje. To je to, možemo da dobijemo ovo, možemo da dobijemo. Da izguramo do kraja. Možemo, evo ga, to je to. Bravo, bravo, sjajna stvar. Ovo je bilo dobro. Kao što rekli, imamo potencijala, 3 od 4, znači treba nam samo još da zauzmemo tačku i dobijamo partiju, što bi svakako bilo super. Prvo da ovaj gameplay ne treba previše dugo, a bit će zanimljivije. Kao što rekli, dobar tim, oni također imaju dosta dobru kompoziciju, ali mi smo za sada bolji i bolje funkcionišemo zajedno i imamo dva healera, mene kao Ying i Furiju, tako da evo, malo samo da se dopunimo i krećemo. Obavezno Hronus kada se igra sa Ying, to je obavezno na drugom ili čak trećem nivou, tako da to imajte na vidu. Opa, idemo odmah. Idemo ovuda, da vidimo Necro Zid, ajde tamo. E, sad ćemo vam pošaljem jednog samo ubicu, tako je, 500 demitra pravimo. I odmah možemo novog da napravimo, odi, odi. Peše sada,
Mi smo na točki, evo ga opet Terminus, moramo da branimo Fernanda. Ajmo Fernando. Odi Terminuse, da li će uspeti da pobegne? Da li će uspeti? Uspeće. Ali neće sad. Sad neće pobeći, tako je. Ajde, zdravo. Sad ćemo da im pošaljem opet samo ubicu. Odmah 500 damage-a i Sky. Pogledajte vi koliko je tu damage-a za sada. Svega dva puta smo čini mi se poginuli u ovoj partiji, što je sjajno. I bez problema sada uzimamo, zauzimamo tačku. Oni dolaze sad sa strane. Fernando pokušava nešto da uradi, ali nije realno sjajno na štine na tački. Tako da to je to, da vidimo ko je sljedeći. Ko je sljedeći? Pip. Aj Fernando, držite sad tu, ne da se vrtiš. Aha, ko je tu sa strane? Ohoho, pokušavaju da nas flankuju. Ali to je to, nemaju više vremena. Victory. Nadam se da ste uživali gameplay, ako jeste, naravno lajkujte video i pišite nam vaše mišljenje. Ćao!